Imali smo jednu tragičnu situaciju, ubijen je naš premijer, gospodin Zoran Đinđić. Situacija u Knjaževcu je katastrofična. Od 2001. godine do sada je potrošeno preko 2,5 miliona dinara, odnosno preko 30 miliona evra. Što iz budžetskih sredstava, što iz donacija, što iz nekih drugih priloga koje smo dobili. Da li vi vidite neki pomak? Da li se nešto desilo u Knjaževcu da mi možemo da kažemo da je situacija dobra? Naravno da ne. Imali smo uglavnom, ne uglavnom, nego 98% privatizacije u Knjaževcu su bile katastrofalne, a rađene su po nekoj burazersko-kumovskoj kombinatorici i te firme su dovedene u jako loša stanja, rasprodaje se njihova imovina. Čija je to imovina? To je imovina svih naših generacija koje su to stvarale. Pričamo o IMT-u, šta mislite tek o Džervinu koji je stvoren 1927. godine, prodat za 43.000 evra. Ja sam, kad sam učestvovao u privatizaciji, mnogo više para uložio samo u remonte i naravno nisam dobio firmu jer su uticajni politički lobiji i neki ljudi, sada moram reći sigurno, jer su tu neke firme otišle u istragu specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal, jer su tu neki ljudi iz opštinske samouprave uticali na to da se te privatizacije obave kako su se obavile. Moto vaše lokalne kampanje je da pobedi Knjaževac, tako? Ima i nastavak te priče, tako? Da izgubi beznađe, korupcija, kriminal. Na koga se to konkretno odnosi? Evo, spomenite lokalnu samoupravu. Da li u Knjaževcu imaju tajkuna možda? Pa postoje tajkuni koji nisu tajkuni kao tajkuni na nivou naše države, ljudi koji su povezani sa nekim strukturama u Beogradu, pre svega sa strukturama vlasti. Naravno da njima nije odgovaralo da privatizacije velikih firmi kao što su Džervin, Leda, IMT će tek biti privatizovan. Tu se isto mulje jedna, nažalost, vrlo ružna priča. Radili su da ne uđu dobri privrednici, jer će jednostavno ti dobri privrednici šta uraditi? Otkriti malverzacije koje su svih ovih godina unazad radile. Ko su radili? Ko su nosioci tih malverzacija? Nosioci malverzacije su uglavnom direktori koji su bili u tim firmama, koji su sada uspešni privrednici i ugledni građani grada Knjaževca. Vi se sećate moje prošlogodišnje emisije od 11. januara. Ja sam posle toga imao problema, bila su mi oštećena kola. Mi smo disk sa tom emisijom podelili na preko 1000 građana naše opštine, dostavljene su taj disk je dostavljen svim medijima u Srbiji i ja ću najverovatnije, ako ne do izbora, posle izbora biti na nekim državnim televizijama u vezi procesa i tih privatizacija i toga o čemu sam govorio ja kao, kažem, predsjednik ovog našeg lokalnog odbora, opštinskog odbora Srpskog pokreta obnove i kao privrednik koji je učestvovao u određenim privatizacijama, uložio dosta značajna finansijska sredstva, naravno legalna. Ja sam po profesiji bankarski menadžer, nekoliko godina sam bio direktor jedne banke koju sam doveo 2002. godine i ta banka je bila prva banka koja je privatizovana od strane Evropske banke za obnovu i razvoj i uspeo sam da je dovedem na jedno ekonomski, finansijski i bankarski najneinteresantnije tržište. To tržište se zove Knjaževac. Vi nemate dobru privredu, imate masu penzionera, znači jedna kolapsna situacija. Uspeo da banku podignem, tu filijalu, i da, nadam se, za nekih mesec ili 2 dana sa mojim partnerima otvorim i filijalu jedne druge banke koje u svom prefiksu ima privredu i da naravno knjaževačkoj privredi pomognemo kroz kvalitetne kreditne linije koje ćemo povlačiti iz raznih evropskih, svetskih, privatnih ili državnih fondova ili investicionih fondova. Šta može da se kaže, odnosno šta narod vas pita u tim nekim direktnim kontaktima i u stranci i na ulici kad se sretete sa ljudima? Kako su vaše iskustva? Šta narod očekuje od ovih izbora? Ja sam malo razočaran apatijom koju ljudi imaju. Šta to znači? Znači, ljudi su dolazili kod nas da nam pomognu svojim potpisima za naše odborničke kandidate. Jednostavno vidim da njihov komentar je uglavnom, ma nema od toga ništa, svaka čast vama
što se borite, naravno da ćemo vas mi podržati, ali suština problema je sledeća, da ljudi kažu godinama se ništa nije uradilo. Oni su ljuti na policiju, na tužilaštvo, na naše pravosuđe. Šta se desilo da neki od knjaževačkih kriminalaca, privrednih i onih drugih, bude procesuiran? Ništa. Da li smo mi u Knjaževcu imali 20 godina tužioca koji je penzioner? Ništa nije radio. Ja znam puno ljudi u policiji koji su pošteni policajci, ali ima i onih drugih. Znam puno sudija, neki iz Knjaževačkog suda koji su moji prijatelji. Imali smo tragediju da je pre mesec i nešto dana naš predsednik suda ubijen. Izašli smo u crne hronike naše države i to je jedna, kažem, katastrofalna priča. Što se tiče te naše omladine, ona je puna neke negativne energije, neke besperspektivnosti. Oni mora da se učlane u stranku XY da bi dobili posao. Vlada se partiokratski ovde. Ne možete da dođete do predsednika opštine, ne možete da dođete do opštinskih funkcionera. Iz kog razloga? Mi smo ih izabrali da, ponavljam, domaćinski vode našu opštinu. Naša opština je po svim tim pokazateljima, znači, na nekom poslednjem mestu, i da li je moralno da sad ti isti ljudi koji su se u 2 mandata, znači od 2001. do 2004. i od 2004. do 2008. okuraže i da dođu i kažu: građani Knjaževca, mi ćemo u sljedećih 4 godine da uradimo to, da uradimo to, da uradimo to. Ja ih sad pitam, šta ste uradili od 2001. godine na ovamo? Nemojte meni da odgovorite građanima Knjaževca. Daćete im i 100 grama kafe i pola kilograma makarona, daćete im i 100-200 dinara. Da li glas Knjaževčana toliko vredi? Srpski pokret obnove želi da inicira taj naš knjaževački ponos svih tih ljudi. Znači, ja gledam ljude u Ledi, primaju 10-12 hiljada, svakog dana prolaze pored mog stana. Znači, te žene smrknute, odlaze, vraćaju se popodne. Pre neki dan je bio resorni ministar tamo, nasmejan: mi ćemo dati 4-5 hiljada dinara, nema problema nikakvih. To je jedna super priča. To uopšte nije super priča. Priča je očajna. Knjaževački prosek plate je 16.000 dinara, nešto više od 16.000 dinara. Prosek plate u privredi je nešto preko 12.000 dinara, van privrede nešto preko 23.000 dinara. A republički je 31.000. To je, znači, strašno i to treba da bude reper i jedna inicijacija lokalnim moćnicima, političarima pre svega, da kažu: pa čekajte, 8 godina smo radili, doveli smo opštinu do ovde, ne interesuju me njihovi razlozi. Znači, njihovi razlozi su bili: imali smo prvi mandat, pa ajde, kao nismo uspeli, imali smo problem socijalista od 90. do 2000. Šta ste radili od 2004. do 2008. Znači, skinuli ste nas do gole kože, sad želite da od 2008. godine do 2012. godine nama tu kožu oderete. Ne može više tako. Ako svako od Knjaževčana ima ponosa, on neće glasati za te ljude.